Ja mogu da konstatujem naše zadovoljstvo da smo rešili konačno problem izvora što se tiče snabdevanja zdrave pijaće vode. Ako se setite malo, u prošlosti je ovo selo imalo dosta inicijative za rešavanje vode, kopanje bunara, sve te inicijative su imale dosta problema. Na kraju smo mi našli najbolje tehničko rešenje da se ovo selo snabdeva iz kaptaže Berilovac. Da vas podsjetim da smo posao počeli u aprilu i da sve poslove koje počnemo završavamo i da sva obećanja koje damo izvršavamo. Dakle, jedan veliki dan za selo jer će imati zdravu pijaću vodu za sve stanovnike i sve kuće u ovom selu. Vodovod će se u buduće brinuti i o bezbednosti i o naplati. Imamo vrlo dobru saradnju sa mesnom zajednicom i ono što je direktor rekao, možemo da obećamo da ćemo sada početi da radimo najozbiljnije na rešavanju kanalizacije za ovo selo. Ovo selo je veliko, živo, treba da napreduje, treba da se podmlađuje i posao koji nas očekuje jeste izgradnja kanalizacije. Izgradnja kanalizacije će biti sigurno skupa, neće biti u ovoj godini, uradit ćemo projektnu dokumentaciju, ali ćemo tražiti najbolje tehničko rešenje koje će omogućiti i kvalitetno izvođenje radova i što je moguće manje troškova u eksploataciji.